dete je bilo u tom razredu upravo. Ali sam ja to shvatio tek kasnije. Kad je moja supruga mi rekla, pa ona ima istoriju. E onda mi je posle 5 minuta javila da se Irina njoj javila preko telefona druge drugarice, jer njen telefon je osnovni one. I onda sam dotrčao ovde do Cvetnog trga, znači koliko 100 metara od škole, tu je bilo i moje treće dete i to srednje. I nastavnice koje su tu bile, pola škole, vidim devojčica sa krvavom majicom, njena drugarica. Šta je bilo, kaže, i moje dete plače, ne možeš da ispriča. Kaže, ušao je u razred i počeo je da puca. I te kasnije, kad smo došli kući, ona počela da mi priča događaj. Da kaže, čuli su se puci napolju, mi smo mislili da su petarde. I nastavnica je rekla, kaže, pa to su petarde neki, otko kao. Međutim, žena je uozbiljila se u jednu trutku, izgleda je shvatila su tu puci pištolja. Posle par sekundi, međutim, on je u tom trenutku ušao i počeo je da puca. I kaže, videla sam ovako, kaže, drži pištolj i ide. U jednu trenutku, kaže, opalio je, i devojčice, prve dve su kao klonule, koliko sam ja shvatio, to mi je rekla i njena drugarica Natalija. A ova je, ispred nje, kad je opalio, to je pukla krv. To je ova devojčica izgleda koja je u urgentnom centru sad, bore se za njen život, gde su povrede uzročno oštećenja ogromna.